Ej, njupi nešto od ovoga, sasvim je okej. Okay. Djeli, si provalio Kosovi ljudi, čije je ovo gajba? Nemam pojma. Glavno je da se ove pičići smeše i kada mi nešto obećavaju. Pa šta je? Večeras bi dušu prodao za jedno dobro karanje. Ajde! Dušu bi prodao. Vidio ovaj Enterprise, a? Jok, sine, to je Titanic. Da je uletim ja klizeći da je pitam koji je broj. Nema ritme će te, nije tvoj broj. Otko znaš? Gledaj kako me gleda. Gledaj sam to. Želim muženu mužu i to će dobiti.